Imamo ove zahtjeve za izuzeće, možete konstatujete da imamo. Pretpostavljam da ne bi trebalo praviti krivična dela, znam, za 15 dana niste toliko zapeli. I onda kad se ovo prođe i odlučite izuzeće Bojana Sinđelića ili članova opštinskog veća, onda već možete i da radite. Pa traženo je. Evo, ako hoćete. Traženo je izuzeće i Marija Žavić, to nismo vidjeli da je dobijeno. Dobili smo jutro. Zahtjev za izuzeće. A kad je podnet? Jutro je podnet. Jutro je podnet zahtjev. Dobijen je za Ljubičića. I podnet i za vas, ponovo od strane mene. Ali podneli smo novo. Ima razlog, je novo, zato što je podneta tužba Višim sudu sa zahtjevom za privremenu meru. Isto je Evropska banka. Da, imate ovo pismo. Evo sad će Marina da ne pravimo, pazite, ovo je, stvarno će se napraviti od ovoga, em je medijski, em je, dajte, dogovorite se s ljudima. Vidiš da završi kuću, čovjek i plaća, 5 dece, nije... Ja mislim da to može dogovora da se raši. Postoji, međutim, ovdje ima evo vam samo zahtjevi za izuzeće. Ja mislim da je logično da ne pravite, da se... Ovo su danas predati, pre 15 minuta. Znači nije odlučeno ni članova opštinskog veća, niti Marija Čavić, niti... Znači ovdje bi bilo vrlo celishodno ne praviti problem. Barem tako mislim. A ostalo pogledajte. Ali kolega Šavić, vi znate da se svojim institut uopšte poslije pre konačnog određivanja naknade, da je gospodin Mitrović glavninu, ogromnu glavninu naknade primio već u Graminje, isplaćeno 30.000 eura za individualno iseljenje, a isto ne možete ovdje govoriti o iseljenju navrat nazad. Ma dobro, ali ostalo je to, ne može čovjek da se useli. Čovjek ne može da se useli i majici je podigao kuću, jer njegov majčina kuća je potpuno ruinirana, nema gdje da živi. Njemu treba još malo da završi sam da izađe. On će sam da izađe, dajte mu mogućnost da završi kuću. Ko je ovdje glavni ispred policije? Jasno. To je rješenje suda po kome se utvrđuje da se Mitrović isplati zemljište. Ovdje je žalba koju je gospoda Kolubare podnijela Višem sudu i 8-9 mjeseci to stoji blokirano, znači ne dozvoljavaju da mu se isplati zemljište po osnovu presude suda. Pravnik Kolubare, pravnik Ne, ja to vama dajem. Ja to vama dajem. Ne, to je vrlo bitno. Znam, Zlajo, član 35, Ministarstvo financija, upravni sud. Evo ti je pismo od banke, to ti je pismo od Martina, Mekija. Pa ne možeš da znaš to kad nije stiglo na vašu adresu. Pa nema veze, prigovor banka će reagovati, banka će napraviti džungus, to nije tu, ali je glupo zbog ovakve situacije napraviti. Mitrović Nebojša je primio naknadu za građevinske objekte pripadke, drvomasu, biljne kulture, Nije za biljne kulture, nije za hortikulturu, nije za zemlju, nije... Jeste značajna svota isplaćena, ja se slažem da jeste to značajna svota. Preko 90% naknade je isplaćeno. Doneti je rješenje Ministarstva financija i ne može se... Što ne platite zemljište? Zato što smo izjavili žalbu, to je na zakon... A zašto ste izjavili žalbu? To nije vaša stvar. Pa kako nije vaša? Pa jel vi radite transparentno ili tajno? Ste vi svojstvo ovdje? Ja sam predsjednik jedne nevladine organizacije koja je podigla zbog ove diskriminacije tužbu kod Višeg suda. Znači ja sam pravno lice, nisam fizičko. To svojstvo se možete vratiti samo službi za odnose... Pogledajte, Slavko, dajte da pogledamo. Ovo će se, da ne pravi se cirkus od ovoga 5 dece. Pazite, sad ćete svesni, vi znate da je 5 dece ovdje. Onako ima... Ajte to vidite. Posla i onako
ne znamo gdje Aj neki sporazum napravite koliko treba, dajte mu koliko mislite da... bezbednost porodice Mitrovica Vi ste rekli prvo na mjesto. televiziji da nije u pitanju bezbednost. Dobro, Došli su ovdje. nema veze. Ja Ako je u slažem pitanju da se bezbednost, da treba da povucite slažem se. žalbu, Ajde, isplatite im vidimo, zemlju, oni će nešto da koliko odu. tebi To je treba prosto. para i postoji li neka mogućnost? I završno upotrebu dom. Što sve pišete. Pa znam, ne, ali da neka mogućnost da ti oni negde nešto koliko smatraju da je nesporno, isplate da završiš kuće, ovo ostalo da se sudi. Pa nesporno 90%. Ali ovih od zemlje, da mu se isplati da se napravi sporazum, nesporno. Kad se završi žalba. postupak, Uputili smo urgenciju višem sudu da se ubrza rešavanje tog postupka. Ja tražio sam i ja, neće... Kako god viši sud bude odlučio, mi ćemo postupiti. Ako bude potvrdio Ajde, rješenje osnovnog suda, Dobro, mi ništa, ćemo sad raditi. čekamo Šta odluku ćemo- suda Šta ćemo i- da radimo sa bespravno sagrađenim objektom? bespravni sagrađeni objekat rušite i dajte nam samo rešenje, konačno rešenje o rušenju i da odbijate da eksproprišete. Znači konačno, ako je bespravan, srušite ga, on ima veštačenje, ima obezbeđene dokaze, idemo. Dajte mi To samo nek ide u opština, parnicu, pazite, to meni nek opština ide u samo treba parnicu. jedno jedino rešenje, kaže, ovo je bespravno objekat, nećemo ga platiti, donosimo konačno rešenje o eksproprijaciji. Nema, to rešenje nemamo i to je sporno i zbog toga smo ih tužili. Kolega, sad je rješenje Djelimično. Sada i bank u to stvoriti o sve. uklanjanju I delegacije, i evropska delegacija će se umešati bespravno sagrađenog objekta je pravosnažno. Znači, Znam, pravosnažno razvojno jeste, ali nedostaje mi pravo. rešenje o eksproprijaciji. Premijer Vučić je imao taj dopis i rekao i pozvao je i Djelimično rekao rješenje ovo je pravosnažno. nemoguće da ljude držite kao taoce. Ako opština Lazarevac, Sad je jako Pa dobro, ako bolno pišemo da opet se vi premijera, pa ja ako ti treba. kažem, ali ti Sad ljudi jako su bolno zbog pozivati nerada na opštine premijera koja... Vučića. Pa jeste, Pa pa sad šta je će, to pisali jako smo, zgodno. pisali smo Pisat ćemo opet, pa nije problem. komisiji. Pa I nama je pišite stiglo kome god čak vi pismo hoćete. gdje su rekli ljudi se, da to mora. I donete su možda dva rešenja u celim Ovo nije Kolubarskom postupak, basenu, mi ali to nije nismo- Kolubarin problem, to je problem opštine što ne radi svoj posao. Mi nismo Onda ovdje treba na da pijaci, kažem. mi mora da kolege smo moramo da A ja vam baratamo predlažem da pravim ovo, da argumentima. napravimo, da napravite s čovjekom Nemam ja ovlaštenja ni za ništa kakva onda, poravnanja onda i samo, ni za kakve ni za što dogovore. onda, iako Ja onda samo nemam to za to ovo ovlaštenje. ispoštovati dogovor. Ovo, zakonske odredbe o izuzeću. Sljedeće, dolazite, nema, rešili ste sva izuzeća, ne dovodite ni ove ljude u problem, nikoga ne dovodite, pa onda možete da uđete, rušite, ali ispoštujte zahtev za izuzeće. To je logika. Jer ovdje će biti krivičnih prijava, onda mas tu šta i tma. Nema. Radite vi svoj posao, mi Ali ćemo raditi samo svoj ispoštujte posao. zahtev za izuzeće, ništa drugo. To je zakon zbog toga i uvedeno. Pa niste izuzeti, jer Ne nije možete, vi odlučivano o možete vašem rušiti ovo, ne izuzeću. smete da uvedete nikoga u posjed. Neću voditi ja u posjed moje da bezvodite ili svojete da uđe. Ali i to je zahtev vaš za izuzeće tu postoji. Ja To je sam ga vaš podao sa problem, novim argumentima, tako da bi bilo najpametnije da... ova deca da se slone, da. Nema šanse. Postoje uslovi za rušenje bespravnog objekta. Ako to uradite, evo ja vam obećavam, cijela svjetska javnost će danas znati o tome. Ja sam Željko Stojković, predsjednik Udruženja Srpski centar ekologije. Sa veoma, što gospoda iz Kolubare zna, jakim kontaktima po svijetu. Znači, evo ja vam obećavam, znači, pod punim imenom i prezimenom i u oči vas gledam. Nemojte da se igrate, znači, ispoštujte zakon. Ako ne ispoštujete zakon, bit će veliki problema za sve. Ovo nije pretnja, znači, ne možete nelegalno da uđete, postoje zahtjevi za izuzeće. Postoje Dotične zahtjevi, gospođe. postoji još tu drugih prepreka koje nećemo otkrivati. Pustit ćemo da napravi krivično delo ako treba, ali Hvala nećemo da reći. pušite nas da napravimo krivično. Da, ima tu još nekih stvari Niste vi ni koje prvi podnosili ne krivične smete prijave. sigurno ovdje na izvršenje u ovoj situaciji i sve uvodite u veliki problem zbog neke jedne drugih okolnosti. A to je Pa što mi pričamo o vaše okolnosti? Vi treba znate zakon ako ste pravnici. ne znam. Pa što ga ne sprovodiš ako ga znaš? A kad smo vi na ti? Što je li krivično delo što ti ne persiramo? Dobro, Željko Dobro, je staviti. ja mogu vama On nije da stranka u persiram. postupku. Nije Svaki stranka put u je Ništa, je ja. bilo napijaca, znači nema razloga da se meša u ovo. Ja sam se već umešao. Ako bude to, tek ću se umešati. U kom svojstvu ste vi ovdje? Ja sam ti rekao, pa neću da ponavljam u kom sam svojstvu. Jednom sam rekao i predstavio se ko sam i rekao sam ko sam svojstvu. Kao narodni tribun Vrebac.
Nije, ima podno ovo Ne, predmet, nikakav on ima i problem. potpisao je ovlašćenje kao nevladina organizacija koja ima pravo po zakonu. Da sprečava izvršenje zakona, je li tako? Kolega, slušam vas i stvarno se čudim, posle toliko iskustva pričate. Odlično, Ja da vam kažem, Marina Čavić je u ime uvođenja poslije ja priznam njeno. Zato što sam ja i odredio, ja sam način. Znači, zaboravite izuzeće. Traženo izuzeće, predsjednik Željko, Kovačić. molim policiju da Željko upada. Gorane, da li je moguće da se ti tako... Molim te da pričaš ovdje, stvarno Željko, nema se miješaš bre u posao. Ja sa tobom nisam ništa pričao. Moj da se miješaš u posao, državno. Drugo, jeste vi kolega spremni da platite sve ove troškove postupka i stajanje sistema ako bude stajao? Sistem stoji za pukotine od 70 metara ugljenom bloku, to zna cijela država. Željko, izvoli pričati. Ajde, ovo stvarno nema smisla. Stvarno nema smisla. Nema smisla. A čekaj, može neko progovori još sem tebe? Verbalni delikt. Šta? Nije verbalni, ništa ja tebi nisam rekao, nikakav delikt nije, ali kažem, ne daš nikom da progovori sem tebe. Ja se nisam Jesmo obratio slušali Goranu, kolegu, on se jesmo obraća nešto meni. rekli Ja kad je nisam pričao. pričao. Nemoj tako jebote, kako jebote? Pa nema smisla. I ovdje se privatno imovini gospodina Mitrovića radi. Kakva bre nevladina organizacija? Nemoj tako, čekaj, čujemo čoveka bre. Jasno, te. Dobro, pa nemoj ti pričati. Ne, nema šta da pričam, čuli smo što smo htjeli, privatna imovina Mitrović. Pa privatna bila, dobro, okej, bilo je. Pa mislim čovjek ipak pozvani valjda da kaže nešto on. Sem te. Šta snimaš mene, Saška? A ne smije, ne snimam što ne što smiješ? snimam. Nisam rekla ne smijem, snimam Demokratsko kuću. društvo, smo transparentni ili radimo iza kulisa? Nije Željko suština demokratije u tome, ali to morat ćeš da naučiš. Dobro, Još. ja neću da polemišem sa tobom, šta je Pa suština neću, demokratije? ni ja polemišem s tobom jer se pojavio ovdje, ne znam zašto. Što si ti pojavio? A ne, ja sam pojavio na službeno lice, šta si ti? Nemoj tako, znam te godinama što to radiš. Što ti to radiš? Nema smisla. Ja pričam s kolegom advokatom. Što mi Ti se upadaš u red. Ja se tebi nisam obratio. Pa čoveče, ne daš mi da progovorim. Mislim, ajde jebote, pa daj malo pristojnost. Nemoj da psuješ, molim. Ovo ipak ja ima Ajde, dece ovdje. bre. Viš koliko ima dece ovdje? Jer Izvinjavam. načelnik imovinske službe treba psuje. Izvinjavam se, deca. Mislim, stvarno, dajte malo da Što je treba da budu? Izvinjavam se. Eto, jesi zadovoljan. Ali nemoj tako, pa ne daš nam da progovorimo. Pa čekaj, jel treba još neko da kaže? Hajde, reci što.